Savez sportova Lazarevac uz podršku gradske opštine Lazarevac obezbedili su kompletnu sportsku opremu za fudbalere budućnosti iz Dudovice. Opremu su uručili predsednik gradske opštine Lazarevac Bojan Stević i predsednik Saveza sportova Srđan Blagojević. Ovom prilikom Bojan Stević otvorio je i mini pitch teren sa veštačkom podlogom. Danas smo u mesnoj zajednici Dudovica na stadionu fudbalskog kluba Budućnost Dudovica, gde smo završili u potpunosti ono što je bilo i planirano i ugovoreno, a to je izgradnja ovog malog terena sa veštačkom podlogom uz neposredan teren fudbalskog kluba Budućnost Dudovica sa ogradom. Na molbu ljudi iz fudbalskog kluba Dudovica uspeli smo preko Saveza sportova uz podršku gradske opštine Lazarevac da obezbedimo komplet sportsku opremu sa trenerkama, dresovima, sve ono što je potrebno kako bi funkcionisao jedan klub, u ovom slučaju fudbalski klub Budućnost Dudovica. I na njihovu molbu mi ćemo se potruditi da već do kraja ovog meseca, konkretno aprila, završimo i ovu ogradu kompleti za oba gola koja vidite kako izgleda, da to uredimo, upriličimo, da to izgleda onako kako i treba, a to inače nije bilo planirano ovom fazom ugovaranja za izgradnju ovog mini pitch terena sa ovom postojećom ogradom. Sportski direktor fudbalskog kluba Budućnost Mića Milošević zahvalio se na značajnoj donaciji i pohvalio razvoj ove mesne zajednice. To nam je baš značajno, s tim što je ta oprema na visokom kvalitetu. Seven Sport je radio, to radi za superligaše i profesionalne fudbalere. Mi smo prezadovoljni, ne znamo koliko košta, ali mislimo da nam je ovo baš velika pomoć. Kao što je godinama se pričalo, što južnije, to tužnije. Na sreću moju i mojih sugrađana ovde, mogu sada sigurno da izjavim da više nije to. Znači, ova opština je stala iza nas sa predsednikom opštine, našim Bojanom Stević, i puno je uloženo i ulagaće se, naravno. Ovo mesto je baš živo i nije selo. Pripada malo nekom višem nivou, ali ipak nosi epitet sela i prezadovoljni smo sa ovim što je urađeno i na ovom nećemo stati, naravno, što nam je i obećao sam predsednik opštine. Predsednik mesne zajednice Dudovica Milan Antonijević izrazio je zadovoljstvo izuzetnom saradnjom sa opštinom Lazarevac, ali istakao značaj otvaranja terena sa veštačkom podlogom u Dudovici. To je ujedno i radi bezbednosti i dece i padova i lomova i svašta nešto. Urađena je ograda pre desetak dana, tako da i ona služi da ne bi došlo do izletanja igrača sa terena. Pre par dana sam dobio rizlu i tucanik od opštine. Presuo sam prilaz fudbalskom klubu. To je bio travnati teren, pa su kola napravila dosta blata i tako da smo to sa te strane uljudili, da to bude fino. Saradnja sa opštinom, mnogo dobra saradnja, izlaze u susret koliko su u mogućnosti, i slanje materijala i asfaltiranje. Asfaltirali smo put kroz Marinac delimično, uradili smo kapelu, još neko tri puta smo završili sa asfaltiranjem. Sad smo imali presipanja i preko 100 kubika materijala smo izvukli, tucanike i rizle. Put jedan sastavili smo sa Brajkovcom gore preko Zakinca, samo da ga prespemo, i tako da velika zahvalnost i požrtvovanju i predsjedniku opštine i članovima veća i svi koji su uključeni u taj deo posla.